Da. Vi se ljudi vole ti to da imaju. Da, Novi Sad ima Draška Ređu, pa Subotica ima Belu Durancija, koji, s kojim sam ja radila ovaj, emisiju. Tako da, eto, ovaj, Momo Kapor je, naravno želim Beli Durancija i Drašku Ređu da žive još najmanje 100 godina i da se mi radujemo njihovim lepim pisanjima, ali kad ode tako neki čovek kao Momo Kapor ili sada kao Dragan Sakan da, iz Beograda, kad ode tako neki relativno mlad čovek, mlad za to da odlazi iz ove dimenzije, onda je to veliki gubitak za sve nas. Absolutno. I meni i mene je to jako pogodilo. Pa, to nas podsjeti na prolaznost života i možda da se da ostanemo vedri, iako je ovaj tužna tema, baš ima anegdota sa Momom. On sedi sad, ne znam sa kim, ne tako davno u klubu književnika, podmakli sati i onako već pipiću, pitaju ovoga konobara, njih bojica, pisaca, pa dobro, kažite nama, gde su sad oni čuveni veliki pisci koji su ovde dolazili, a konobar ih pogleda pa kaže, vi ste sad ti pisci. Da, da. Vi su već otišli. Jeste, to je tako nešto baš piše u ovoj moje priče o Momi Kaporu, o tome kako je nekad klub književnika stvarno bio klub književnika i kako su tamo dolazili zaista književnici. A pošto je moj tata bio književnik i ja sam kao dete provela tamo mnogo vremena sa mamom i tatom na večerama, dok su se oni družili sa ostalim književnicima, da, onda ja sam napisala da se samo jednog dana dogodi da neko ne dođe, kao moj tata koji je umro, a evo sada jeli, i moma više neće doći. Da, ako se da se našalimo, za takve informacije služe i slave. Slave, da, jeste, da. Stalno dolaze isti gosti i onda samo vidite kako nekog nema. Jeste, samo vidite kako nekog nema, jeste. Dobro, šta je od značajnijih naslova još vredno pomena u ovoj godini? Pa mi smo počeli, Prometej je napunio 20 godina, ja sam želeo da na početku, jer nam je dan firme 10. januar, da pokažemo kakvi smo. I ciljali smo i tačno je stigla iz štamparije sad, to je promocije knjiga Jelke Ređep, Žitije kneza Lazara, da pokažemo neku našu odanost tradiciji, negovanju baštine, ali Boga mi da pokažemo da nismo tikva bez korena, nego da je veoma duga istorija srpskog naroda i usmena i pisana. Ova Žitija kneza Lazara zahvatio je veoma dugačak vremenski period. A uradili smo mnogo toga i prosto je sad greh nešto pominjati, ali da kažem da smo za dan smrti i rođenja koji su nablizu Dejana Medakovića, još osim ove male knjige, završili njegove dvotomne dnevnike Dani sećanja 7 i 8 i završili smo recimo treće izdanje antologije Antić, koje je Antić je pokazao, što je meni ne samo drago, nego je veoma zanimljiv taj fenomen da čovek koga nema u decenijama među živima je ostao omiljen i on stalno ostaje nove generacije i to nisu u pitanju pesme samo koje su za klince, nego... To je prava vrednost. Sve se, znači, traži se baš ova njegova ozbiljna misalna poezija i to je ono što me raduje. A to je prava vrednost, apsolutno. Kao što imamo Šekspira ili imamo Njegoša ili imamo ruske pisce, to je nešto što je večno. Uspeli smo da napravimo nekoliko jako lepih knjiga domaćih pisaca, iako je recimo čovjek koga ću pomenuti, Nebojša Radić, živi u Kembridžu, ali je napravio divnu knjigu, ja bih rekao najviše o prijateljstvu, jer on tamo živi, stiže mu SD ume prijatelj u Beogradu i onda se on sve seća i piše. Onda jedan sjajan pisac iz Paraćina, stariji gospodin Dobrivoje Sadić, je napisao knjigu o Slisu koja po meni na jedan predivan način otkriva pravo biće srpskog čoveka. Onda imamo jedan literarni dvojac, Presida Ivanović i njen koautor neće da se legitimiše, potpisuje se kao Oskar Desni, mora se piše latinicom kao da je i stvarno živi u inostranstvu, napisali su veoma zanimljivu knjigu koja ja bi mogla da bude protumačena da smo mi malo veći pobornici ovoga gej pokreta, pošto je ima i toga unutra, ali ima i vraćanja kroz lični život u manastiru. Radi se o ženskim likovima i veoma je to napisano baš interesantno. Jako, jako vešto. Jako vešto su napravili i kad se priča s njima, oni uopšte nisu znali da će neki njihov slučajni razgovor se pretvoriti u to. A napravili smo i ovih još dosta drugih lepih knjiga. Izašlo je drugo dopunjeno izdanje Medakovićeve Svete gore Fruškogorske, ali ovo je popularno izdanje i
pisano je u stvari na osnovu njegovog transkripta izgovorenog za televiziju Novi Sad, a ovo je naučno delo koje je bogato ilustrovano i eto... A skoro ste i dobili neku nagradu? Ne, mi smo dodeljivali ovu nagradu Dejan Medaković. A vi dodeljujete? Da, mi dodeljujemo nagradu, da. Jeste vi ustanovili? Mi smo je ustanovili u saglasnost porodice Medakovićeve i u prisustvu, ja nisam crkveni čovek, pa ne mogu da kažem da je morao da Prometeju nagradu blagoslovi Vladika Vasilija, ali smo kod njega u Patrijskom dvoru, kad smo imali izložbu, to sve uradili i tako da je bio jedan svečani trenutak, pošto je Dejan Medaković uradio. Ove godine je dobio Mirko Demić, a prvu nagradu je dobio Momo Kapor, koga smo pominjali za knjigu Ispovesti u izdanju SKZ, a drugo je dobio... On je dobio to poskom? Ne. A ne, prvu, pre dve godine. Znači, tek tri godine je ta nagrada. Da. I on, o ko je drugi dobio? Miodrag B. Protić, a sada je dobitnik Mirko Demić. Ta su, nagrada je formulisana da je za dugo pamćanje, odnosno za ono što je Dejan Medaković doprinao ne samo memoaristici, nego ukupno kao čovjek sklon stalnom razmišljanju i beleženju pojava iz naše istorije, ne samo kao istoričar, nego uopšte kao uman čovjek. Dobro, što se tiče dečje knjige, vi ste ove godine napravili neke dečje knjige koje su zanimljive. Pa, imamo toga malo, ali je, mislim da je jako dobro. Uradili smo knjigu Violina Miroslava Demaka, jednog našeg Slovaka koji ima dvojno državljanstvo, živi u Slovačkoj ovdje, ali izuzetan je izdavač i autor. I objavili smo stvarno jako dobru knjigu pesama Milana Mrdalja, koja se zove Tate pere sudove i divno je ilustrovana. I mislim da će oni koji imaju te dve knjige u rukama stvarno će uživati. Uživaće, da. To me podsjetilo na Sarajeva, na Tata ti si lud i malo volim. Ali recimo da kažem da u kontekstu vaše isto brige o jeziku izašlo je 11. izdanje Klajnovog rečnika jezičkih nedoumica. To je dokaz da ljudi stvarno vole da brinu o jeziku i hoće da provere. To ste takođe vi. Jeste. Stigli smo, sve bežeći od početka, stigli smo do samog kraja, pa na tom kraju vi postavite meni pitanje. Pa, onda je jedino rešenje da ostanemo među knjigama, pa da vas zamolim da kažete šta za vas znači knjiga. Šta za mene znači knjiga? Da. Pa za mene knjiga znači znatan deo mog života, zato što pre svega knjiga za mene fizički, pošto se stalno selim, znači veliki teret, jer je moj tata meni ostavio oko 3-4 hiljade knjiga koje treba spakovati i preseliti i ne treba ih ostavljati u kutijama. Znači, za mene knjiga čak i teret. Ali, za mene je knjiga stvarno, evo, ja ću vam objasniti šta za mene znači knjiga i opet ćemo spomenuti Momu Kapora. Što je to i red, a možda i znak da će i on biti jedan od onih koji će dugo ostati među nama, jel tako, i pored toga što više neće pisati, ko zna, možda će nešto i poslati, da. Dakle, ja sam bila veoma mlada devojka i Momo i ja smo vodili na radiju 202, to je bio vrlo popularan radio, emisiju koja se zvala Krug, ne dvojkom, nego Krug 202, aluzija na Krug dvojkom. I ja sam bila sva uzbuđena što ja vodim emisiju sa Momom Kaporom. On je već tad bio Momo Kapor, a ja još uvijek nisam bila Jelena Tinska, jer kapetan Dragan mi je rekao jednom, kaže, znaš, Tinska, to ti je kao, ja kažem, što tebe zovu Kep? On kaže, pa to je meni titula, ja sam Dragan Vasiljević, a mene zovu Kep. To je kao što si ti Tinska, to je titula. Razumijem, dakle, i sad, ja tad nisam bila imala još tu titulu, bila sam samo obična Jelena i mi vodimo tu emisiju i ja sva zbunjena što sam s njim i ja mu se hvalim kako ja puno čitam. I kako sam čitala ovu knjigu, pa ovu knjigu, a on kaže, si čitala onu knjigu, ja kažem, jesam, a ovu, ja kažem, jesam, a jesi čitala ovu knjigu, ja kažem, ja sam čitala, a on kaže, kakva šteta, ja kažem, šta šteta, kaže, pa šteta, kaže, tako divna, lepa, mlada devojka, a čita umesto da živi. Tako da su knjige za mene, u stvari, jedan znatan deo života, koji ne mogu da živim, ali mogu da proživim kroz knjige. Eto, ja samo da poželim da se ova vaša pozitivna energija prenese na mlade ljude koji ovo gledaju i da...
I da navale u knjižare. Pa ne te, nego samo neka čitaju. Eto, pa ja se nadam da se sve u životu menja i da će opet knjižara dobiti svoje mesto pod suncem i u ovoj našoj šašovoj zemlji. Hvala vam veliko što ste bili moj gost. Hvala vama što ste nas gledali. Hvala ekipi produkcije Top Secret koja radi moju emisiju. Izvinjavam se što sam danas bila malo hirovita. A naravno, iznad svega hvala poslastičarnici Ravel koja nam je ukazala gostoprimstvo. Je me promène dans les rues, Paris écrit. Les pigeons volent sans font rien en sortir de l'école. Je pense à toi, je t'aime. Oh, je t'aime. L'amour était si belle, si sensuel. Je sens encore ton souffle dans mon corps. Oslobodi svoju strast. L'amour m'est jedini pravi. Je reviens te chercher. Zeitgeist. Je savais que tu m'attendais. Zeitgeist. Je savais que l'on ne pourrait. Zeitgeist. Se passer l'un de l'autre longtemps. Je reviens te chercher. Zeitgeist. Ben tu vois, j'ai pas trop changé. Zeitgeist. Et je vois que de ton côté, Zeitgeist. Tu as bien traversé, Zeitgeist. Le temps.